Kada je odlučila da život u rodnom Londonu zameni Tometinim poljem, Melisa Đukić nije pokajala. Volonterski podučava decu engleskom jeziku, a to iskustvo navelo je da osnovce u selima Požeškog kraja zainteresuje za knjige. Mislim da su važne zbog mnogo razloga. Otvaraju čitav svet, oslobađaju maštu, kreativnost, uče vas nečemu što niste iskusili. Radeći u Tometinom polju kroz engleski klub, shvatila sam da mnoga deca na selu nemaju pristup knjigama, jer su skupe u Srbiji. Zbog toga ne čitaju dobro i teško im je da to postignu u nedostatku kvalitetnog štiva. Ideja koju je inicirala na društvenim mrežama za kratko vreme dobila je podršku iz Srbije i inostranstva. Osnovci u 6 izdvojenih odeljenja u Požeškoj opštini imaće priliku da se druže sa čudesnim knjigama iz mobilne biblioteke koju će naizmenično koristiti više škola. Deca kada saznaju da jedina knjiga koju ti niko nikad ništa ne može da oduzme je ona knjiga koju si pročitao, oni otkrivaju tajne koje onda uvode u svoj svet. Vjerovatno oni koji beže od knjige, oni i svoje deci ne daju knjigu. Došlo je vreme da idemo sad obrnuto, da nas deca uče šta je knjiga i čemu služi. Mobilna biblioteka Prosledi knjigu osmišljena je i da bi se roditelji više posvetili deci tako što će im čitati knjige pred spavanje i sa njima razgovarati o čudesnom svetu književnosti. Ta komunikacija je problem kod dece, to su sve neke kratke porukice, pisanje, skraćenice i sve ostalo, da deca mogu i sa roditeljima da komuniciraju šta su pročitali, kako to im se čini, šta je zanimljivo. Knjige nisu deo školske lektire, već su slikovnice, romani, pustolovine, poezija, avantura i drugi žanrovi kojima se kvalitetno može upotpuniti vreme, posebno u zimskom periodu.